Stani to, šta si to pojačao, nisi sam, idu u sobu tamo pa pričaj. Šta se derete, ni utakmicu ne čujem. Ko me ovo zove? Alo! O, Feride! Čel to, pa jesi li napravio taj šadrva? Pa ja šta, šta je treba ti cigle, jel? Pa što nisi očuo vid kod onog? Hvala bi kod njeg bit, ja sam išao tamo, gledao sam. Gdje sam Alko pravio bolan ono? Mora bit, kako nema? Ma evo i meni se ova vrata nešto klimaju, ne znam, trebao bi malo podmazat. Drugi dan. Si li auto popravio? Šta mu je bilo, bogat? Ma struhlo je to, jedno i onaj moj, ja ga popravljam, jedno deseti motor sam stavio. A boga mi mislim kad bi stavio još jedan da bi njemu samo to fali. Pa ne dam ni ja boga mi svog Golfa dvicu ni zašta. Idemo gore na vikendcu, roštilj ovo ono, a? Ja? Kakvi bolan, ha? Ma nema ništa od toga. Ja. Eto, mogli smo, hajde. Ćao.